startnim rampama. Ako nas pratite od početka, onda ste videli da je kod Gvozdena, boga mi živo i živopisno, u selu Boljkovci, u toku je takmičenje teglećih konja, gde se i nalazi Gvozden Nikolić. Gvozdene, pokaži nam kako to sve izgleda, molim te. E, Miloše, evo, konačno da objasnim gde se nalazim. Dakle, ovde je jedno prelepo selo Boljkovci. Nalazi se na pola puta između Gornjeg Milanovca i Ljiga. A ovo selo od ove godine živeće u negde ovako krajem aprila na poseban način, ili ustanovilo jednu štraparijadu, a sudeći po narodu ovo će ostati. I zaista to su organizovali meštani ovog sela. Oni su napravili i ovu jedinstvenu sportsku arenu u kojoj danas nastupa preko 50 zaprega. I to ozbiljnih konja. Zaista upravo je završeno takmičenje u pero lakoj kategoriji. I evo, Miloše, ovo su pobednički konji u toj kategoriji, Rubin i Soko. Oni su ovu stazu koju vidite ovde iza mene, ne znam da li imate sliku drona, prevukli trupac koji je težak oko 800 kg do 1000 kg ili kubik i 20 za samo 30 sekundi. Ja smijem da se kladim da ja to ne bi mogao da pretrčim onako za to vreme ovu trasu od 100 metara, a ja ću evo malo da porazgovaram. Ovo je Stojan, inače stari konjušar iz Loznice su ljudi. Petlovače, kod srca. Vjerovatno, otkad držiš konje? Pa od 10 godina, kako znam za se. Je li tačno da u štali imaš 5 konja, a po trenom 5 traktora? Ima. Koliko je onda ukupno konja to? Pa ima na dosta. Da, ovo su mlađi. Jeste, unupi. Miloš, da. Preneo si mu ljubav za konje. I dečko, i ti ideš po ovim takvim. Tako je, učestvujemo na svakoj, ako ne učestvujemo, barem dođemo, ispoštujemo i tako. E pa dobro, ali vidio sam ja ovde malo debljih konja, jačih. Jel to znači da su ovi konji istrenirani? Oni su svaki dan u šumi, jel tako? Yes. Ovo nije ono za vašar, ovo je u šumu, pa kad dođe ovde, on pretrči sa trupcem, jel? Ovo mu je rekreacija ovde. Ovaj trupac od 1000 kilograma. Yes. Imaš ti, ovo je, sa kim si došao ovde? Ovo je čerkica tvoja. Čerka i ovo je sine, drug. Kako si? Dobro. Dobro si došla, Boljkovce, a ovo je... Drug. Pomoćnik, jel? Yes. Dobro, čestitam vam titulu Jakice. Daj ruku. Evo ga naš reporter Marko Marković. Samo mi, evo, ukratko remiziraj kako je protekao ovaj prvi deo takmiče. Pa ja sam oduševljen. Srbija je pokazala koliko je uložila u konjički sport. Znači, za dve godine ova perolaka kategorija nije ni postala. Hoćemo li da prestignemo vas, Bosance? Tamo? Pa jako ste blizu. Ovde se odlikuje sloga među štraparima, jedinstvo veliko. I vidimo to i jutros na doručku kad su sedeli zajedno, iako su veliki rivali. Evo, videli smo. E, odlično. Prvi deo takmičenja završen, sad ide laka, to je teži trupac, znači. Jeste, to je trupac od kubik i 40 bukova klada koja će se voziti. Očekujemo isto tako blizu 20 učesnika u lakoj kategoriji do 1120 kila je vaga. Nastavi ti da radiš svoj posao. Jesu li sudije odradile pošteno? Pa jesu, da sudije su odradile. Nema nameštanja ovde. Ovde je sve ispalo kako treba. Ne možda namesti kad vuče trupac, ne možda pobjeti. Ovo su pravi momci šampioni, oni su dugo u ovome sportu i pogledajte sami kako su naparili ove konje, jer ovo je divota za vidjeti. Rubina i Sokola. Jeste. Znaš šta, ljudi, alal vam sport, ne bi se takmičio sa vama. Svako dobro, nastavite. Miloše, nećeš verovati, ovo je zaista predivno danas na drugi Vaskrs. A ovi ljudi i ovi gosti, malo pre ovde zvaničan spiker Jakica rekao da je 5000 nekih ulaznica prodalo. Oni to ljudi organizuju da bi platili neke troškove i tako dalje. Pomogla im je i opština ovde, Gornji Milanovac. Dakle, zaista veliki dan za jedno selo. Hvala ti, Gvozdene, prosto čoveku da bude žao što nema konja, da se i on hvali sa konjem. Hvala ti još jedan put na uključenju. To nije